Pa ovaj ko igramo. To pravi. No? Na mobitel. No? To Ajde. košta. Kaj je košta na mobitelu? Pa meni na tabletu košta. Snimanje? Meni ne. A ne, košta mi ovaj Minecraft. Evo. Hoćeš ti dam kožu? Čekaj, znam kako povratiti to. Samo malo. Trebamo one blokove. Čekaj, ne. Čekaj, koliko mi još blokova? 19. To ću da uzmem. Čekaj, idem dole po sve svoje stvari. Bok, mato. Tu sam dole pala. Čekaj, treba da padnem na ovo. A ugubu se. Nemo se. Pazi na miševe, zombije, pauke. Opa. Gle jaje! Ne vidim. Is. Sve pokupi. Sve pokupi što je dolje, bre. Tam je mač. Znam, vidim. Sve sam to ja izgubio. Opa. Čekaj da se uvećim. To me trebalo štititi. Čekaj da se sve to obleče. Što sam umro. Ne znam sve. Gledamo se. Dobre. Čekaj. Hoćeš da dobijemo neku malu ovčicu? Ha? Da, može, čekaj. Ja ovdje dole kopam zemlju. Da boš dobio malu ovčicu. Tako da mogu god da spopene. Treba mi oko 20 zemlja. Gle, ovca pobegla. Hoću ubiti? Ajde ovdje. Nema pre. Kam bežiš, kam ucaš? Čekaj, tu gore budi. Nemoj sad ti da opadneš, Nemoj da padneš. Onda će... Ajde. Čekaj, da skupimo oko 40 ovoga zemlje. Zato što ću da se popenjem gore. Neću valjda ovako. Što sam... Gle, pa ovce ti bežu. Znam. Ne beže, vraćaju se. Kad ih udriš... Čekaj, idem gore sad. Idem gore, mato. Što sam pao. Op. Beži? Imamo dosta ovca, jel da? Gle, siva, tamno siva, bela, smeđa. I su mi kjer koliko ovca. A gled koliko ja trebam do gore da Čekaj, to treba da razbim. Čekaj da uzmem pik. Hoćeš ovdje stavimo ona mala vrata. Ajde, probaj. Ček, trebamo neći kuću. Jej, došla sam gore. Brate, me vidiš, gdje si bre? Evo me. Tu si, bravo. Evo me, došla sam. Idemo u kuću. Ajde, idemo u kuću. Što sam pao, kako sam se prestrašio, bre. Nastavimo sa ovom Sky Chaos mapom. Nešto govorite. Govori nešto. Pa ne znam, igrali smo ovu mapu i već 2 epizode. I sada nastavljamo drugu. Mama, kaj mama znači mama PSN? Kratica. PSN, skraćena. Čekaj. No, idem malo po drva. Dobro. Kaj? No, dobro. Skini me. Čekaj. Connect to PSN, oisim da vidiš. A kad neće mama continue playing offline. Mama. Igraš ne preko interneta, nego preko... A connect to PSN, kaj tu? No, gdje je Tork? Di?
Viš ga gdje je? No to nije to je viking. To više liči na Torka, ali nije. Ne. Herobrine. Za mene je neko ko ti je otključen. Hoću samuraja, ne mogu ga. Chicken soup. Chicken. Mama, zakaj mama ne mogu prekidati Connect to PSN? Zakaj to ne mogu igrati? Ne znam. Čekaj malo da vidim kutiju od Minecrafta, da je kutija od Minecrafta. A to... Vidim da to. No, a kupam drvo. Da mogu čak i 4 igrat. Mogu i 3. A mama, preko mreže znači da možeš da igraš preko mreže nekak onak. Čekajte, dođenja. E, Mato, idemo snijati sad neku pravu epizodu.